Por hacer mal el rostro, no me da costo en el clima. Bravo, Foster, Rostro, me sin mecho de higra, morda chuya de un partido de higra. Y tú, tú, Valda, y demo. Valda, se ha ido a mi tú y ya su santo. La clatco, no puedo aprobar y da huye, mostuari. De higra, y nace. Что se desilo, da sam nešto dobio. Sad ću da vam objasnim. Možda vidite ispod Dynamike nešto liči koda. Vidite, a sad ću ja ovo da uradim i onda ovo i vidite sam da vi sad power. U freeboxu naravno što znam. I ne u onim besplatnim stari pojnci, nego u besplatnim. Freebox. Bravo box, freebox, znači što dođe u shopu. Neko vreme. Ako želite snimim GTA 5. Onda ostavite like i subscribe kako bi znao GTA 5 da snimim. Pošto znate, besplatan je bio, ja sam uspeo. I to dobro mi ide, ali nisam baš nešto kao boga, da li imam automobila dobra. Jedan auto je toliko dobar, parkirao sam ga nazad. A imam dobro delo, brate, u kuku koštao to delo. Mislim da je koštao milion. A mislim da ima i po sniženju, ali... Znate, to je glup. To je bilo glup. I ako želite da uzmem i da skupim do 14.000 trofeja i onda da izdržim, da ne otvorim to i da dođe još ovaj. Ovaj, znate, kako se zove. Tako, 17 dana. Za 11 dana i 21 sati stiže to i stare pojnci i da kupujem mega box. Mislim nije kupujem, nego to je besplatno, onako samo dobiješ, to je smak. I znate, onako ću imati dovoljno, vidite ovo, 20 ovih, to jest fali meni ovdje samo još, dobro izračunam, fali mi 83. Da, 83, ovdje mi fali 36 i ovdje mi fali samo još, čekajte, 110 mi fali bukva, 110 i ovih tu i tu, 80 pa jednako 200, to bi bilo jednako njih. 300 i 900 putem 300, 200, 1200, znači ovaj ovdje, znači samo 1, 2, 3, 4 njih da vrede, što nije baš lako. To će biti put. I to tika, ja, ili to tik, nemo, ali on mi je najbliži, neću sad. Richarde. Au, samo ću reći au. Znači, to bi bilo tako, kupio bi ja dosta, imam 11 dana, to, mislim, stvarno, kupit ću. I to, ja sam dobio i ovo free, znate. Dobro što nisam kupio. I tako. Tako bi ja rekao ljudi da smo završili, ako hoćete GTA 5-ica, možete da napišete, a možete da uzmete i da ostavite like kako bi znao. Kako bi znao. A ono, imam auto neki dobar, kupio sam ga baš malo košta. Šta malo, brate, jedan lik haker izbacio puno para i uzimao. Namrno to radi, ali dobar lik. Jednom je čak i uzao auto, dao mi auto onaj na turbo. Ajde ljudi, mi se vidimo i čao.